Danas je najavljen policijski čas usled pandemije koronavirusa koji bi trebalo da traje od petka do ponedeljka. Nakon toga oglasila se i velika šefica Milica Mitrović na svom Instagram profilu. Kao što znamo, finale je najavljeno za subotu 11. jula, a pitanje je da li će biti pomerenja zbog koronavirusa, te su svi iščekivali neke informacije od produkcije. Milica Mitrović je na svom Instagramu objavila video najave za samo finale. U videu na kraju piše da je finale ipak 11. jula, a da li će se u subotu održati kraj realitija ili će biti pomeren, ostaje nam da vidimo.